una sbocuna, chi c'entra babanozza. Odio musica pizza. E a cao così ne fendi a pogledu. Evo dieta se vuoi, sai u. Ah, sono una moglie, ma... Ne mogu tamo izaći. Evo nas, nalazimo se na Babanovcu. U centru Babanovca. Sad ćemo probati regule. Ili moje česme. Evo, jutro je, odnosno podne. Ko? Aj, Nila, kad je sparla se s konjem, jesu baš. Konji su plemeniti životinje. Evo, danas je za raskod jučer napada u snijeg. Za sinoć ovo je napada u sve. Evo, mi smo bili ovo i vikendici. Dar, evo je ke. Za preporuku Kanetex. Tako da preporučilo. Nila je sinoć snimala story. Pola jedan nam je otvoren prozor. Evo Nili, stylinga, Mediha, čisti auto, neće tjet ni u auto. Daj Mediha malo tu lopatu da ti očistim. Gdje ti je šešir, Mediha? Moraš stavi šešir, evo. Stavit ću ga. Stvarno je snijeg od jučer, nije ništa bilo, eto, apsolutno malo, samo gdje je skijaška. Sada. Zato. Evo tu su konji. Za onaj, tu me božno da jahanje ko želi. Nila, želiš li se ići slika s konja? Baš je sladak. Kaj je u šapu? Onaj drugi gore, boga mi je sladak, nešto je tužan. Malo mogla si nam se te konje. Kako se od mene sva divlja. Eto ga. Ja se svi mi približim. Ja sam razni. Šta je ovdje na moj telefon? Evo sam. Evo Nili koji, haj, kon se okrine nju. Ma neće ti, Bona Miran. Joj, vidi se koliko te stra. Ona inače je perfekcionista u slikanju. Ne, mislim da je se slika, ne mislim da ona slika, nego kad je se slika, previše bira na to. Uspije! Ovo će za videa glavni biti. Evo ga, oslobađanje sa konjem. Jel, koliko su konji divne životinje? Hajde malo ga ovako. Hajde za još. Ija. Ija. Pa imaš, dobri su. Pa ne, nije konj. Konj je konj. Evo snimam te. Vidi da ga se bojim. Pa ja. Vidim da znam. Osjeti. Naljutio se ja na više. Pa ja. Evo nas na Galici. Umete, znači umete. Nos. Pa idemo, hoćemo gore do ovih kanjona, malo se... Ja mislim ti ide, Ila. Ja mislim ti ideš od ovih ljudi. Evo ovdje bi trebalo. Evo ja snimam sad. Znači, baš je napad. Ume, znaš kad ono kaže, oni jedno razgrnu. Oni drugi put rakli. Ajde! Čekaj sam da se malo...
Kako? Evo ga, znači toliko je mećava i tudi manje kako je gore još na Galici da su brisači zaledili, znači što kaže Mediha, jel sad kaže Mediha, da ti je ko pričao da ćeš zbog selfija ovako završ, zbog slika, jel ne? Hvala, ne, i ne uslika se. Ja, ona se ne uslika, nije mogla ni zbog čizama i da, znači odnese meti, eto pravo da vam kažem, ne znam, ni ja ne, pa nisam dolazao za ovakvu vrijeme. Vrijeme kada je bilo, ne može se tu ni pokazati da se ne vidi ni cesta. Gdje su brisače ovaj za ledo? Ne imaju nikakve funkcije. Tu smo mi, evo Nila Gorica, pregleda slike. Malo sam se žrtvovala. Ko šta drugo radi? Malo sam se žrtvovala za njene slike i kad sam je snimala na Ljubuljim, pala sam, znači, dok sam sad još mi kožne i lače. Tako da... Snimak ide, znači, snimak prst. Imala prst pa gore nebo, pa pola se kutija. Pa pala još na kožnim vlačama ovim. Samo se sklipla i smaki nam je čak smrsno. Mediha ide ili tu? Mi tu Medihe onaj jakne, one maci, kako se kaže, krtnene. Bunda od nerca. Još je šešir, ali...